Pomahnitali manijak na ulici pokušao da zakolje dve devojčice. Ceo Uroševac u šoku. Jedna devojčica 10 zadobila teške povrede. Muškarac ES 59 je juče oko 16 sati u Uroševcu na sred ulice nožem pokušao da ubije dve devojčice i dvojicu mladića starosti 29 i 32 godine. 4 osobe koje su povređene su odmah nakon incidenta upućene na lekarsku pomoć u urgentni centar u Uroševcu. 2 osobe su prebačene u Univerzitetski klinički centar Kosova u Prištini. Kosovska policija saopštila je da je više policijskih timova pokrenulo potragu za osumnjičenim, koji je uhapšen kod tržnog centra Plus Market u ulici Riza Matoši. Osumnjičeni je pod pojačanim policijskim merama sproveden u policijsku stanicu u Uroševcu. Navodno, inspektori su pronašli oštar predmet za koji se veruje da je korišćen prilikom napada. Napadač je snimljen nadzornim kamerama. Devojčica 10, van životne opasnosti, direktor bolnice Nasser Sila izjavio je da je 10-godišnja devojčica koja je zadobila povrede van životne opasnosti, dok je jednom od ostalih pacijenata koji su prebačeni u klinički centar Kosova možda biti potrebna operacija. Dete od 10 godina je u težem stanju, ali van životne opasnosti.